Gospodice Plavuš, znači ovo što ste do sada prikazali na vozačkom ispitu, ništa ne valja. Ništa ne valja i dođi mi odmah da vas oborim tako zgodnu, tako oskudno obučenu i da ne nabrajam. Nego daću vam još jednu šansu da položite ovaj vozački ispit. Dakle, kako se pali motor? Jao, pa jel mogu svojim rečima? Može. Super, brm, brm, brm.